kada verujete u takve stvari i verujete da je to nešto što je dobro za vašu zemlju, svakako onda taj evropski put služi kao dobar, rekla bih čak i kao priručnik neki šta je to što sve treba da uradite da bi imali u zemlji efikasniju, transparentniju administraciju, fokusiranu na građane, kako bi imali vladavinu prava, kako bi imali jake institucije i kako bi naravno imali ekonomsko okruženje koje je povoljno za investitore. Da bi zemlja bila na tom evropskom putu koji najčešće jeste prilično težak i izazovan, građani takođe moraju da veruju to i moraju da razumeju šta je u stvari njihova direktna korist i benefit od tog evropskog puta. Tako da je ova inicijativa u stvari vaša platforma u tom smislu izuzetno značajna za Srbiju. Da na jedan potpuno ljudski, prirodan, razumljiv način komunicirate građanima u stvari šta je to što je sve Evropska unija uradila u Srbiji, šta je to što smo uradili zajedno i šta je to što je direktna korist za naše građane i za naš narod od našeg evropskog puta.